Ja jako volim da kažem taj osjećaj kuće, ovaj, da imam neku bazu koja je moja sigurna zona i nisam bila spremna toga da se odreknem. A sa druge strane i moje školovanje i karijerni put su me vodili jedno za drugim da ostanem ovde. Odlazak iz Srbije nikad nije bila opcija, obzirom da su ovde moji prijatelji i moja porodica, a ja smatram da bez njih sigurno ne bih mogla da uspem i mislim da Srbija definitivno pruža mogućnosti za uspeh i da ovde i takako može lepo i da se živi, da se radi. Pre svega zbog svojih prijatelja, porodice, zato što sam vrlo zadovoljan trenutno svojim poslovnim putem. Ta dilema se nekako nameće po defaultu kod nas. Mislim da nije toliko ispravna da ovaj, odmah u startu razmišljam o tome da odemo iz zemlje, jer prvo treba da probam tu gde jesmo. Vjerujem da je Srbija dobro mesto za život i da je odgovornost nas koji smo ovde da je učinimo još boljom. Tokom studiranja sam dobila priliku da budem deo talent programa Mladi lideri, tako da sam dobila odličnu priliku i takođe prepoznali su moj potencijal i pružili su mi razvojni put kojim sam se nadala u inostranstvu, a pritom porodice i prijatelji su mi tu, tako da dileme nije ni bilo. Moje neko viđenje je bilo da nije potrebno otići daleko preko da bi se stvorila svetska priča, i tu smo se obojice složili i ostali smo da pokušamo, što smo naravno i uspeli na kraju. Karijerni put je bio takav da sam odmah posle fakulteta našao i prvu praksu i prvo zaposlenje i prosto je bilo prirodno i uslovi su se stekli da prosto ostanem u Srbiji. Kompanija u kojoj sada radim, a jedan je internacionalnog karaktera, što mi je skroz super, tako da eto, za sada sam od Beograda. Razumem pitanje, mada ja više se onako pitam zašto ljudi idu. Mislim da i to je ispravno pitanje. Ja sam rešila da ostane, naravno razmatrala sam kao i mnogi, da recimo za master studije odem u Evropu, ali mene ipak vuče nekako srce i ono gde se ja osjećam prijatno, to su moji roditelji, prijatelji, moj grad i verujem da mogu da dobre poslovne prilike nađem sebi ovdje. Moja dilema je bila između fakulteta u inostranstvu, odnosno master u inostranstvu i posla u Srbiji. Dilemu je razrešio program menadžmenta na koji sam dobio ponudu. I onda sam krenuo da učim i da se razvijem isto kao inostranstvo. Tu su mi bili i roditelji i prijatelji i bilo je znatno lakše. Sad sve više i više ima tih programa i sve više su zastupljeni programi i u multinacionalnim kompanijima, ali i u srpskim kompanijima, pa se nadam da će sve više ljudi ostati kao ja u zemlji. Tokom boravka u inostranstvu sam primetio da mi taj stil života baš i ne odgovara i da mi baš mnogo nedostaju porodice i prijatelji i onda sam zbog toga doneo odluku da se vratim, ali bih svakako preporučio svima da putuju, da istražuju, da kupe nova znanja, ali da ta znanja primenjuju u Srbiji. A onda ako treba da tražimo neko alternativno rešenje, da idemo u zemlje. Sad, ja sam išao kroz različite vrste poslova, kroz različite kompanije i u krajnjoj liniji došao sam tu gde mi je jako dobro, u firmu L'Oreal. Firma radi regionalno, to jest radi globalno, ali moj posao je vezan za regionalno i takođe imam tu priliku da radim u svojoj zemlji, a ukoliko budem želeo imam priliku i da odem van nje. Srećom kako radim u internacionalnoj kompaniji, zaista na dnevnom nivou imam priliku da sarađujem sa kolegama iz inostranstva na raznim projektima i treninzima, pa mogu reći da imam najbolje od oba sveta. Odlučio sam pre svega zbog porodice i prijatelja. Mislim da se i što se mentaliteta tiče najviše uklapam u Srbiju, ali svakako ukoliko mi se ukaže prilika da prosto negde u inostranstvu okušam sreću, sigurno ću iskoristiti, ali bi se u nekom trenutku vratio u Srbiju da to isto i primenim ovde. Nisam nikad ni ozbiljno razmatrala da napustim Srbiju. Meni je, pored poslovnog uspeha, jako mi je važan taj balans između privatnog i poslovnog života. I mislim da kvalitet života koji imam u Srbiji ne bih mogla da imam nigde drugo. Jako su mi važni i moja porodica i prijatelji. Ja sam došao u Beograd. Nakon toga nikad nisam pomislio više da odem iz zemlje, zato što mi je Delta pružila da ostvarim svoje poslovne ambicije. I verujem da mladi ljudi žele da ostanu u Srbiji ukoliko to mogu i da ostvare, ali ovim putem bih pozvao i poslodavce da pruže priliku s tim mladim ljudima da to i urade. Željela sam da dam
priliku i sebi, a i zemlji Srbiji da vidim koliko ja to mogu ovdje da postignem i za sad sam super zadovoljna. Smatram da Srbija ima sasvim dovoljno prostora da jedan mladi čovjek uspe u onome što želi da se bavi. Naravno, potrebno je da taj čovjek bude istren u tome što želi i da pronađe pravo okruženje za svoj razvoj. Ja sam imala tu sreću da se tokom fakulteta zaposlim u Mercator i da postanem deo jednog tima koji čvrsto veruje u uspeh i razvoj mladih ljudi i samim tim nikada nisam imala neku stvarnu potrebu da odem. Opet verujem da čovek sam stvara svoj uspeh i sreću bez obzira na to na kom delu planete se nalazi. Imala sam više prilika da odem iz zemlje, što zbog studija, što neke poslovne prilike. Ali su se baš paralelno sa tim otvarale opcije da ostanem u Srbiji, da započnem nešto novo i uvek sam u tim situacijama birala da ipak ostanem. I kada se vratim i pogledam, zaista sam učinila pravu odluku, napravila zapravo pravu odluku i zadovoljna sam što živim ovdje. Prilika da radim posao koji volim, a pritom da budem okružena prijateljima i porodicom, za mene je bio samo dodatni razlog da ostanem u Srbiji. Trenutna povoljna situacija u IT sektoru i mogućnost pronalaska posla u struci su mi naravno da ostane. Trenutno me jako raduje što IT sektor u Srbiji konstantno napreduje i vidim budućnost u Srbiji generalno. Drugi ljudi me jesu često pitali zašto se ne oprobam negdje u inostranstvu, ali ja nisam o tome ni razmišljala. Jednostavno sam željela da se oprobam ovdje, da sve svoje kvalitete razvijem u Srbiji. U tome sam i uspjela. Smatram da svako ako ima neke ciljeve i zna da se izbori za svoje neko mesto pod suncem, da nema potrebe sebe da lišava, da bude daleko od dragih ljudi i generalno zemlje u kojoj je rođen. Moj biznis je u Srbiji već 6 godina i ja se trudim da napravim sistem da posao ne zahteva moje fizičko prisustvo. Tako da, iako ću nastaviti da razvijam posao u Srbiji, želim da živim život na taj način da mogu da živim gdje god poželim. To opisao naš pisac Aleksa Šantić, tako da ću ga citirati. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba, grijati vas neće ko što ovo grije. Grki su tamo zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Imao sam ponude da odem iz zemlje, međutim, prosto volim, stvarno volim Srbiju, naš mentalitet je jako težak. Ali mi je nekako bilo uvek teško da zamislim da odem odavde. Ja sam se vratio u Srbiju, pošto sam sa nepunih 18 godina otišao u Švajcarsku da završim srednju školu, studirao sam u Londonu, radio sam u Londonu i odlučio sam da se vratim u Srbiju iz prostog razloga što volim ovu zemlju, želim da vratim ovoj zemlji sve što mi je pružila i želim da budem primjer drugim mladim ljudima koje također ovom prilikom pozivam da se vrate u Srbiju. Da napravimo bolje uslove za život nego koje smo mi imali kao mlađi. Posao moje generacije jeste da neke naredne generacije nemaju tu dilemu koju smo mi imali. Po prirodi sam optimista i negde verujem da zajedno sa drugim mladim ljudima koji imaju veliki potencijal možemo promijeniti društvo u kojem se nalazimo i stvarno želim da budem deo jedne takve promjene. Prethodnih nekoliko godina više puta sam napuštala Srbiju radeći razne poslove u inostranstvu i upravo na tim putovanjima sam shvatila gdje želim da živim. Moj izbor je Srbija, prvenstveno zbog moje porodice i prijatelja, a onda naravno i zbog načina života i topline koje nema preko.